Poglavlje 4. Probušeni kotao. Hariju je trebalo nekoliko dana da se navikne na svoju novu neočekivanu slobodu. Nikad ranije nije mogao da ustaje kad zaželi da jede ono što voli. Mogao je i da ide otkud hoće, ali samo u Diagonal A, a pošto je ta duga vijugava ulica bila snabdevena najfascinantnijim čarobnjačkim radnjama na svetu, Hari nije imao želju da krši reč koju je dao Fadžu i da se vraća u svet normalaca. Svakog jutra Hari je doručkovao u probušenom kotlu, uživajući da posmatra ostale goste. Smešne male veštice sa sela koje su došle u celodnevni šoping, uvažene čarobnjake koji se prepiru zbog najnovijeg članka u Preobraženjima danas, vešce divljeg izgleda, hvalisave patuljke, a jednom je video nešto nalik na đavolsku maturu vešticu kako naručuje porciju sirove džigerice, skrivene ispod debele vunene kapuljače. Posle doručka Hari bi izašao u zadnje dvorište, izvukao štapić, tresnuo treću ciglu s leva poviše kante za đubre i provukao se kroz prolaze u Diagonal A čim bi se zid otvorio. Provodio je duge sunčane dane razgledajući prodavnice i ručao pod jarkim suncobranim ispred kafića, gde su ostali gosti jedni drugima pokazivali šta su pazarili. To je lunoskop, stari moj. Ne moraš više da se petljaš sa mesečevim mapama, ili raspravljali o slučaju Siriusa Blacka. Lično bih zabranio svoje deci da izlaze sama dok ga ponovo ne vrate u Azkaban. Hari više nije morao da radi svoje domaće zadatke ispod ćebeta uz pomoć baterijske lampe. Sada je mogao da sedi na suncu ispred Florean Forteskijove sladoleđenice i završava svoje radove, ponekad uz pomoć vlasnika poslastičanice Floreana Forteskija, koji ne samo da je bio vrstan poznavalac srednje veka i spaljivanja veštica, već bi ga svakih pola sata besplatno poslužio porcijom kup sladoleda. Pošto je napunio torbu zlatnim galeonima, srebrnim siklima i bronzanim knutima iz svog sefa u Gringocu, morao je da čeliči svoju volju kako ne bi sve pare potrošio odjednom. Morao je stalno da se podseća da treba još 5 godina da provede na Hogwartsu i šta bi bilo ako bi se usudio da od Dursleyevih zatraži pare za knjige čini, ne bi li odustao od namere da kupi atraktivan komplet Gobstona od čistog zlata, čarobnička igra sa kamenčićima nalik na klikere u koje kamenčići izbacuju mlaz smrdljive tečnosti u lice drugog igrača kada taj izgubi poen. Često su ga mamili savršeni pokretni modeli galaksije u velikoj staklenoj kugli, što bi značilo da više nikada ne bi morao da prisustvuje časovima astronomije. Ali Harijeva istrenost našla se u najvećem iskušenju u njegovoj omiljenoj radnji, kvalitetna oprema za kvidić, nedelju dana pošto je stigao u probušeni kotao. Znatiželjen da sazna zbog čega je gužo u radnji, Hari se jedva provuče kroz gomilu uzbuđenih veštica i čarobnjaka i ugleda novopodignuto postelje na kom se šepurila najveličanstvenija metla koju je ikad video. Upravo se pojavila, prototip, objašnjavao je čarobnjak s kockastom vilicom svome prijatelju. To je najbrža metla na svetu, zar ne, tata? Cičao je dečak mlađi od Harija dok se kačio ocu u ruku. Irska međunarodna organizacija upravo naručila 7 primeraka ove lepotice, objasnio je vlasnik radnje okupljenoj gomili, a oni su favoriti za svetski šampionat. Krupna veštica ispred Harija pomeri se i on pročita natpis istaknut pored metle. Vatrena stela. Ovo remek delo od trkačke metle ima elegantnu superfinu dršku od maslinovog drveta, prekrivenu dijamantski čvrskom glazurom i ručno obeleženu vlastitim registarskim brojem. Svaka grančica u repu metle je obradom dovedena do aerodinamičkog savršenstva, što vatrenoj streli pruža neprevaziđenu uravnoteženost i neverovatnu preciznost. Vatrena strela ima ubrzanje od 150 milja na sat za 10 sekundi i sadrži neraskidive čini za kočenje. Cenu saopštavamo na zahtev kupca. Cena na zahtev kupca. Hari nije smeo ni da pomisli koliko zlatnika ova metla košta. Nikad u životu nije više želeo neku stvar. Ali do sad nije izgubio ni jedan meč kvidiča ni na svoje Nimbus 2000 metli i čemu trošenje gringotskog blaga na vatrenu strelu kad već ima vrlo dobru metlu. Hari nije pitao za cenu, ali je skoro svaki dan svraćao samo da je pogleda. Bilo je tu i stvari koje su mu i tekako trebale. Otišao je do apoteke da bi popunio zalihe sastojaka za napitke, a pošto su mu nogavice i rukavi školske odore već bili prekratki, posetio je madam aljkavušine odore za sve prilike i kupio nove. Što je najvažnije, morao je da kupi nove udžbenike, uključujući i one za 2 nova predmeta, brigu o magijskim stvorenjima i predskazivanje. Hari se iznenadio kada je pogledao izlog knjižare. Umesto uobičajenog izlaganja zlatom ukoričenih knjiga, čini u veličini pločica na trotuaru stajao je veliki gvozdeni kavez sa 100 primeraka monstruozne knjige Monstruma. Iscepani listovi leteli su oko njih dok su se knjige uzajemno čerupale, bile u klinču ili agresivno škljocile koricama.
Harry izvadi spisak udžbenika iz džepa i prelista ga po prvi put. Monstruozna knjiga Monstruma bila je na spisku za predmet briga o magijskim stvorenjima. Sada je shvatio zašto mu je Hagrid napisao da će mu ta knjiga koristiti. Osjetio je olakšanje, već se pitao da Hagridu nije trebala pomoć oko nekog novog užasnog ljubimca. Kada je Harry ušao u prodavnicu u Brašnjivko i Mrljavko, šef mu pohita u susret. Hogwarts, reče naglo, došao si ponovo na knjige? Da, odgovori Harry, treba mi, sklanje se s puta, reče šef nestrpljivo odgurnjuši Harrya. Zatim navuče par debelih rukavica, podiže ogroman kvrgavi štap za hodanje i krenu ka vratima kaveza sa monstruoznim knjigama. Čekajte malo, brzo dobaci Harry, već imam jedan primjerak. Imaš? Ogromno olakšanje bilo je vidno na prodavčevom licu. Hvala nebesima, već su me pet puta izgrizli od jutros. Glasno cepanje preseče vazduh. Dve monstruozne knjige uhvatile su treći i počele da je čereče. Prestanite, stanite, urlao je šef gurajući štap za hodanje kroz rešetke i razdvajajući knjige. Nikad više neću nabavljati ovakve naslove, nikad, čemer živi. Mislio sam da sam najgore video kada smo kupili 200 primjeraka nevidljive knjige o nevidljivosti. Koštale su me čitavo bogatstvo, a nikada nismo uspeli da ih pronađemo. Pa mogu li ti pomoći sa još nečim? Možete, reče Harry pogledavši spisak knjiga. Treba mi otkrivanje budućnosti od Kassandre Vablatski. Aha, počinješ da učiš predskazdanje, zar ne? Reče šef slačeći rukavici i vodeći Harry u zadnji deo radnje, gde je čitav jedan ugao bio posvećen predviđanju sudbine. Mali stočić je bio pretrpan naslovima kao što su predviđanje nepredvidljivog, osigurajte se od šoka i razbijene kugle kad vam sudbina zakoča život. Evo nas, reče šef koji se popeo na stepeničice, ne bi li dohvatio debelu crno povezanu knjigu. Otkivanje budućnosti. Vrlo dobar vodič za osnovne vidovnjačke metode kao što su gledanje u dlan, kristalne kugle ili ptičje iznutrice. Ali Harry ga nije slušao. Pogled mu pade na knjigu izloženu u gomili na stočiću. Predskazanje smrti. Šta da radite kada znate da dolazi najgore? O, ja to ne bih čitao na tvom mestu, reče šef olako gledajući u šta Harry zuri. Počećeš da vidiš predskazanja smrti svude oko sebe, a to je dovoljno da se čovjek smrtno preplaši. Ali Harry nastavi da zuri u naslovnu stranu knjige. Na njoj je bio veliki pas, ogroman poput medveda sa sjajnim očima. Bio mu je neobično poznat. Šef mu ugura otkrivanje budućnosti u šake. Još nešto? Upita ga. Da, reče Harry odvojivši pogled sa očiju tog čudnovatog psa i sada je tupo da proučava svoj spisak. Treba mi srednji tečaj preobražavanja i standardna knjiga čini za treći razred. 10 minuta kasnije Harry izađe iz knjižara sa svojim novim knjigama pod miškom i vrati se u probušeni kotao jedva primećujući kuda ide, sudarivši se usput sa nekolicinom prolaznika. Pope se stepenicama do svoje sobe, uđe i poređa nove knjige po krevetu. Neko je dolazio da pospremi. Prozori su bili otvoreni i sunčevi zraci su prodirali unutra. Mogao je da čuje buku autobusa koji su se kotrljali ulicom normalaca tu pored krčme i žamor nevidljive gužve dole u dijagonaleji. Uhvati svoj odraz u ogledalu iznad lavora. To nikako nije moglo biti predskazanje smrti, obrati se prkosno svom liku u ogledalu. Uspaničio sam se kad sam video tu groznu stvar u magnolinom polumesecu. Bio je to verovatno samo običan pas lutalica. Mahinalno podiže ruku i pokuša da poravna svoju kosu na čelu. Biješ izgubljen u bitku, dragi moj, reče mu ogledalo šuštećim glasom. Kako su dani prolazili, Harry je sve više pokušavao da pronađe bilo kakav znak od Rona ili Hermione. Mnogi hogvartski učenici već su dolazili u dijagonaleju uoči samog početka polugodišta. Već je sreo Seamusa Finnegana i Dina Thomasa, svoje grifindorske drugove, u prodavnici kvalitetne opreme za Quidditch u kojoj su obojica žudno merkali vatrenu strelu. Naletio je i na pravog Nevila Longbottoma, bucmastog zaboravnog dečkića ispred knjižare. Harry nije zastao da bi proćaskao s njim. Nevil je izgleda izgubio svoj spisak knjiga i njegova dobrodržeća baka ga je prekorevala zbog toga. Harry se nadao da ona nikada neće otkriti da se on, Harry, pretvarao da je Nevil, pokušavajući da se sakrije od Ministarstva magije. Poslednjeg dana raspusta, Harry se probudi misleći da će makar sresti Rona i Hermionu sutradan kada se budu ukrcavali u Hogwarts Express. Usta da obuče se, baci posljednji pogled na vatrenu strelu i baš se premišljao gde će da ruča kad neko uzviknu njegovo ime i on se okrenu. Harry, Harry! Bili su tu oboje ispred Florean Forteskiove poslastičarnice. Ron neverovatno pegav, Hermiona neverovatno preplanula, a oboje su mu uzbuđeno mahali. Najzad, reče Ron sereći mu se dok je ovaj sedao. Bili smo u probušenom kotlu, ali su nam rekli da si otišao, a onda smo pošli do Brašnjavka i Mrljavka i butika Madama Ljkavuše, pa...
Nabavio sam sve školske potrepštine još prošle nedelje, objasni im Harry. A kako ste saznali da sam oca u probušenom kotlu? O tate, odgovori Ron kratko. Gospodin Wesley koji radi u ministarstvu magije sigurno je čuo celu priču o tome šta se desilo sa tetkom Marč. Jesi li zaista naduvao svoju tetku, Harry, reče Hermiona ozbiljnim glasom. Nisam namerno, reče Harry dok je Ron grcao od smeha. Samo sam izgubio kontrolu. Nije smešno, Rone, reče Hermiona oštro. Iskreno, čudi me da Harry nije izbačen. I mene, priznade Harry. Ne samo izbačen, mislio sam da će me uhapsiti. On pogleda u Rona. Tvoj tata ne zna zašto me Fač pustio, zar ne? Možda zato što si baš ti u pitanju, jel tako? Reče Ron slegnuši ramenije, dalje će se kikućići. Čuveni Harry Potter i tako to. Bolje da ne znam šta bi ministarstvo magije uradilo meni kada bih svoj tetku digao u vazduh. Samo morali bi najpre da me iskopaju jer bi me mama verovatno pre toga ubila. U svakom slučaju možeš i sam da pitaš tatu večeras. I mi ćemo večeras odsesti u probušenom kotlu. Tako da možeš sutra da pođeš sa nama na King's Cross i Hermiona će biti s nama. Hermiona klimnu radosno. Mama i tata su me ostavili jutro sa svim stvarima za Hogwarts. Sjajno, reče Harry ushićeno. Dakle, imate li sve knjige i opremu? Pogledaj ovo, reče Ron vadeći duguljastu limenu kutiju iz torbi otvarajući je. Glanc novi štapić, 14 inča vrbovina sa dlakom iz jednorogovog repa. A imamo i sve knjige. On pokaza na veliku torbu ispod stolice. Šta kažeš za one monstruozne knjige, a? Prodavac samo što nije zaplakao kad smo mu zatražili dva primerka. Šta je to, Hermiona? Upita Harry pokazujući na tri prepune torbe na stolici kraj nje. Pa, imam više novih predmeta od tebe, zar ne? Reče Hermiona. Ove knjige su za aritmantiju, brigu o magijskim stvorenjima, predskazivanje, izučavanje drevnih runa, proučavanje normalaca. Šta će tebi proučavanje normalaca? Upita Ron, prevrćući očima ka Harryu. Ti si rođena normalka, mama i tata su ti normalci, znaš sve ceo normalcima. Ali bit će fascinantno da ih proučavam sa čarobnjačke tačke gledišta, reče Hermiona ozbiljno. Planiraš li ti da u toku ove godine uopšte jedeš i spavaš, Hermiona? Upita Harry dok se Ron smejuljio. Hermiona ih je ignorisala. Još uvek imam 10 galeona, reče ona proveravajući svoj novčanik. U septembru mi je rođendan, pa su mi mama i tata dali pare da pre vremena kupim sebi rođendanski poklon. Šta kažeš za neku lepu knjigu, reče Ron naivno. Ne, ne bih, reče Hermiona mirno. Zbilje želim da imam sovu. Harry ima Hedvigu, a ti Erola? Nemam, reče Ron. Erol je porodična sova, ja imam samo Skobersa. Izvadi svog pacova ljubimca iz džepa. Moram da ga pregledam, dodade. Stavljajući Skobersa na sto ispred sebe, mislim da mu Egipat nije baš prijao. Skobers je izgledao mršavije no inače, a i brkovi su mu zaista delovali opuštenije. U blizini je prodavnica za magična stvorenja, reče Harry koji je vrlo dobro upoznao Dijagonaleju. Vidi da li imaju nešto za Skobersa, a Hermiona može da nabavi sebi sovu. Platili su sladoled i prešli ulicu u pravcu čarobne menažerije. Unutra nije bilo mnogo prostora. Svaki inč zida pokrivali su kavezi. Zaudaralo je, a stanari kaveza su bili vrlo bučni, skičeći, cičeći, sikćući i klepetajući. Veštica iza tezge davala je savete čarobnjaku kako da neguje dvoglave daždevnjake, te su Harry, Ron i Hermione morali da pričekaju i razgledali su kaveze. Par džinovskih purpurnih žabaca sedeo je mljackajući, časteći se mrtvim uglama zunzarama. Džinovska kornjača sa ljušturom ukrašanom draguljima presijavala se pored izloga. Otrovni narandžasti pužići lenjo su puzili uz bočne strane akvarijuma, a debeli beli zec pretvarao se u svileni cilindar i ponovo postajao zec, svaki put uz jedno bučno pop. Bilo je mačaka svih boja, kaveza punih bučnih gavranova, korpi punih smešnih krepžutih loptica od krzna koje su glasno zujele, a na teski je stajao prostrani kavez sa sjajno dlakim crnim pacovima koji su igrali neku vrstu preskakanja koristeći svoje duge gole repove. Čarobnjak s dvoglavim dažnjavnjakom najzad je otišao i Ron se približi tezgi. Ovo je moj pacov, reče on veštici. Malo mi je izgubio boju otkad smo se vratili iz Egipta. Baci ga na tezgu, reče veštica vadeći par teških crnih naočara iz džepa. Ron izvuče Skobersa iz svog unutrašnjeg džepa i stavi ga pokraj kaveza njegovih srodnika koji su prestali da skakući i grčevito se hvatali za žičice kaveza, ne bili bolje vidjeli šta se zbiva. Kao i sve ostalo što je Ron posjedovao, i Skobers je bio polovan, nekada je pripadao Ronovom bratu Persiju, i bio je pomalo ofucan. Pored sjajnih pacova u kavezu, delovo je naročito Ronovo. Reče veštica podižući Skobersa, koliko je star ovaj pacov? Nemam pojma, reče Ron, mnogo, pripadao je mom bratu. Kakve moći posjeduje?
upita veštica pažljivo ispitujući Skobersa. Ovaj, istini za volju, Skobers nije nikada pokazao i najmanji trag nekih zanimljivih moći. Veštičine oči pređoše sa Skobersovog izgrzanog levog uva ka prednje nožici koje nedostaje jedan prst i reče glasno negodujućim tonom. Ovo je prosto samleven. Bio je takav i kad mi ga je Persi poklonio, izjavi Ron u svoju odbranu. Obični li baštanski pacov ne živi duže od 3 godine, reče veštica. Dakle, ako želiš nešto izdržljivije, mogu bi da udeš naš jednog od ovih. Pokaza na crne pacove koji s mesta ponovo proskakutaše. Prave se važni, promrmlja Ron. A ako nećeš zamenu, probaj se ovim pacovskim tonikom, nastavi veštica posegnuši ispod tezge i izvadivši malu crvenu bočicu. Okej, reče Ron, koliko... Jao! Ron poskoči kad mu se nešto ogromno i narandžasto stušti sa vrha najviše kaveza, spusti na glavu, a onda se divlje frkćući ustremi na Skobersa. Ne, kruškem se, ne, povika veštica, ali je Skobers isklizno iz ruku kao sapun prizemljiši se raširenih nožica, a onda jurnu ka vratima. Skoberse, povika Ron izletevši iz radnje za njim. Harry ga je sledio. Trebalo im je 10 minuta da uhvate Skobersa, koji je našao utočište ispod hrpe stare hartije ispred kvalitetne opreme za kvidič. Ron vrati drhtavog pacovčića u džep i ispravi se marsirajući glavu. Šta to bi? Ili vrlo velika mačka ili vrlo mali tigar, reče Harry. Gde je Hermiona? Verovatno kupuje sebi sovu. Probiše se kroz uličnu gužu do čarobne menažerije. Kad stigoše, Hermiona je upravo izlazila, ali nije nosila sovu. Čvrsto je obgrlila ogromnu riđu mačku. Kupila si to čudovište, reče Ron zinuvši u čudu. Baš je cakan, zar ne? Upita Hermiona sijajući od sreće. To je bila stvar ukusa, pomisli Harry. Riđe mače krzno bilo je gusto i papirasto, ali su je noge bile malo nezgrapne, a lice preteće i čudnovato spljošteno, kao da je udarilo glavom u zid. Ali čim više nije bilo Skobersa na vidiku, mačka poče zadovoljno da prede u Hermioninim rukama. Hermiona to čudo me zamalo nije skalpiralo, uzvitnu Ron. Nije namerno, ali tako kruškince, reče Hermiona. A šta je sa Skobersom? Upita Ron pokazujući na izbočinu u svom džepu. Treba mu odmor i opuštanje, a kako kad se to čudo mota okolo? To me podsjeti, zaboravio si tonik za pacove, dodate Hermiona tutnuši malu crvenu bočicu u Ronovu ruku. I prekini da se brineš, kruškenc će spavati u moje spavilonici, a Skobers u tvoje, u čemu je problem? Jadan kruškenc, ta veštica mi reče da je kod nje već godinama, nikoga nije hteo. Pitam se zašto, izjavi Ron sarkastično dok su se uputili ka probušenom kotlu. Tamo zategoše gospodina Veslija kako sedi za šankom i čita dnevni prorok. Harry, uzviknu on smejući se, kako si? Fino, hvala, reče Harry i zajedno sa Ronom i Hermionom pridruži se gospodinu Vesliju. Gospodin Vesli spusti novine i Harry ponovo ugleda poznati lik Siriusa Blacka kako zuri u njega. Još ga nisu uhvatili, dakle, zapita. Ne, reče gospodin Vesli smrknuvši se. Povukli su nas sve sa redovnih dužnosti u ministarstvu kako bismo ga našli, ali nismo imali sreće. Da li bismo dobili neku nagradu ako bismo ga uhvatili, upita Ron. Bilo bi dobro da dobijem još malo novca. Ne budi smešan, Rone, reče gospodin Vesli koji je, kad su ga pažljivije osmotrili, izgledao vrlo napet. Blacka neće uhvatiti 13-godišnji čarobnjak. Njega će savladiti samo askabanski stražari, upamtite šta vam kažem. U tom trenutku gospođa Vesli uđe u bar natovarena putnim torbama u pratnji blizanaca Freda i Đorđa koji su polazili u 5. razred na Hogwartsu, zatim novoizabranog glavešina dečaka Persija i na kraju najmlađeg deteta u porodici Vesli, jedinog ženskog čeljadeta Ginny. Ginny, koja se Harry oduvek sviđao, zbuni se više nego obično kada ga ugleda, možda zato što je prethodne godine spasao život na Hogwartsu. Pocrvenela i promrmljala zdravo i ne pogledavši ga. Percy mu, međutim, ozbiljno stisnu ruku kao da se on i Harry nikad ranije nisu sreli i reče. Harry, baš se radujem što te vidim. Zdravo, Percy, reče Harry pazeći da se ne nasmeje. Nadam se da si dobro, reče Percy pompezno rukujući se s njim. Harry se osjećao kao da ga predstavljaju gradonačelniku. Vrlo dobro, hvala. Harry, Fred pomeri laktom Percyja s puta i duboko se nakloni. Prosto sjajno što sam te sreo, staro momče. Bajno, George odgurnu Freda da bi se i sam rukovao s Harijem. Apsolutno veličanstveno. Percy se namršti. Dosta je bilo, reče gospođa Vesli. Mama, reče Fred kao da je tek opazio i uhvatio za ruku. Baš je užasno dobro što sam te sreo. Rekog dosta je bilo. Gospođa Vesli spusti stvari koje je kupila na praznu stolicu. Halo, Harry, dragi moj, nadam se da si čuo uzbudljive vesti.
pokaza na novu srebrnu značku na Persijevim grudima. Drugi glavešina dečaka u porodici, reče ona ponosno. I poslednji, promrmlja Fred sebi u bradu. U to ne sumnjam, reče gospođa Wesley iznenada se namrštivši. Primećujem da vas dvojice niste postali asistenti. Što bismo bili asistenti? Upita George, revoltiran samom tom idejom. To bi oduzelo svu draž životu. Ginny se zakikota. Mogao bi da daješ bolji primer sestri, obrecnu se gospođe Wesley. Ginny ima još braća na koje može da se ugleda majko, reče Percy. Idem da se presvučem za večeru. On nestade, a George uzdahnu. Pokušali smo da ga zatvorimo u piramidu, objasni on Harryu, ali mama nas je sprečila. Zajednička večera bila je pravi užitak. Krčmar Tom spojio je tri stola u posebnoj sobi, gde su Wesleyevi, Harry i Hermiona uživali u pet ukusnih vrsta jela. Kako ćemo do King's Crossa sutra, tata? Upita Fred dok su jeli veličanstveni čokoladni puding. Ministarstvo će obezbediti dva vozila, reče gospodin Wesley. Svi ga pogledaše. Zašto? Radoznala će Percy. Zbog tebe, Percy, reče George ozbiljno. A bit će i zastava sa natpisom GD. Što znači glavonja dečaka, reče Fred. Sijasin Percy i gospođe Wesley zagrcnuše se od smeha jedući puding. Zašto ministarstvo obezbeđuje kola oče? Gordo upita Percy. Zato što smo mi ostali bez svojih, odgovori gospodin Wesley. I pošto radim kod njih, čine mi uslugu. Glas mu je zvučao normalno, ali Harry primeti da su gospodinu Wesley uši naglo pocrvenele, baš kao i Ronu kad bi bio pod nekim pritiskom. Baš dobra stvar, reče gospođa Wesley odsečno. Shvataš li koliko prtljaga svi mi zajedno imamo? Kakav bi to bio prizvon u normalskom metrovu? Svi ste se spakovali, zar ne? Ron još nije stavio svoje nove stvari u kovčeg, reče Percy jadikujući. Sručio ih je na moj krevet. Bolje idi i lepo ih spakuj, Rone, pošto nećemo imati mnogo vremena ujutru, reče mu gospođa Wesley. Ron pogleda popreko Persija. Posle večere svi su bili siti i pospani. Jedan po jedan popeše se gore do soba da provere jesu li sve stvari spakovane. Ron i Percy su bili u sobi do Harijeve. Harry je upravo zatvorio i zaključao svoj kovčak kad kroz zid začu ljutite glasove i izađe da vidi šta se dešava. Vrata sobe 12 bila su otvorena, a Percy je vikao. Bila je tu, pored kreveta, izvadio sam je da bih izglancao. Nisam je ni pipnuo, grmao Ron. Šta se zbiva? Upita Harry. Nestala mi je značka glavešine dečaka, reče Percy okrećući se ka Harryu. Baš kao iz Kobersov tonik za pacove, reče Ron, izbacujući stvari iz kovčega da još jednom proveri. Mislim da sam ga možda zaboravio za šankom. Nigde ne ideš dok mi ne nađeš moju značku, urlao je Percy. Ja ću potražiti Skobersov tonik, već sam se spakovao, reče Harry Ronu i siđe niz stepenice. Na pola puta do šanka, oko kojeg je bilo vrlo mračno, on začuje špar ljutiti glasova iz male prostorije za ručavanje. Prepozna gospođu i gospodina Wesleya. Oklevao je da oslušne, ne želeći da doznaje da ih je čuo, ali ga pominjanje njegovog vlastitog imena natera da stane i približe se vratima te prostorije. Nema smisla da mu ne kažemo, žustro je govorio gospodin Wesley. Harry ima pravo da zna. Pokušao sam da kažem Fadžu, ali on insistira da s Harryjem postupamo kao s detetom. A on već ima 13 godina i... Arture, istina bi ga prestrašila, reče gospođa Wesley povišenim tonom. Zar zbilja želiš da pošalješ Harrya natrag u školu sa tim opterećenjem? Tako mi nebesa srećan je što to ne zna. Neću da ga ubijam u pojam, već da ga učinim opreznim, uzvrati gospodin Wesley. Znaš kakvi su Harry i Ron, vole sami da lutaju, dva puta su već završili u zabranjenoj šumi. Ali Harry ne sme to da radi ove godine. Kad pomislim šta je moglo da mu se desi one noći kada je pobegao od kuće, da ga nije pokupio noćni viteški autobus, kladim se da bi bio mrtav pre nego što bi ga ministarstvo našlo. Ali nije mrtav, sasvim je dobro s toga u čemu je stvar. Moli, kažu da je Sirius Black lud, možda i jeste, ali je bio dovoljno pametan da pobegne iz Azkabana, a smatra se da je to nemoguće. Prošle su tri nedelje, a od njega ni traga ni glasa i bez obzira na Fadžove izjave dnevnom proroku, šanse da uhvatimo Blacka su manje nego da izmislimo samozračaravajući štapić. Jedino je izvesno da znamo za čim Black traga. Ali Harry će biti sasvim bezbedan na Hogwartsu. Mislili smo i da je Azkaban potpuno siguran. Ako je Black uspeo da izađe iz Azkabana, može i da provali u Hogwarts. Ali niko nije siguran da Black juri baš Harrya. Ču se tup udarac u drvo i Harry je bio siguran da je gospodin Wesley lupio pesnicom o sto. Moli, koliko puta moram da ti kažem? Nisu javili o tome preko štampe jer je Fudge želeo da se ne priča o tome, ali je Fudge iste noći kada je Black pobegao otišao u Azkaban. Stražari su mu ispričali da je Black već duže vreme govorio u snu. I to uvek iste reči. On je na Hogwartsu, on je na Hogwartsu.
Black je poremećen, Molly, i hteo bi da Harry bude mrtav. Ako mene pitaš, on misli da bi ubistvo Harrya ponovo vratilo znaš već koga na vlast. Black je sve izgubio one noći kada je Harry zaustavio znaš već koga i imao je 12 godina u Azkabanu da to žali. Nasta tajac. Harry se još više približi vratima, očajnički pokušavajući da čuje nastavak. Pa, Arture, učini kako misliš da treba, ali zaboravljaš na Albusa Dumbledora. Ne verujem da iko može da naudi Harryu na Hogwartsu dok je Dumbledore direktor. Pretpostavljam da on zna sve o ovome. Naravno, morali smo da mu tražimo dozvolu da askabanski stražari budu razmešteni oko prilaza školskom zemljištu. Nije bio srećan zbog toga, ali je pristao. Nije bio srećan? Zašto, ako oni treba da uhvate Blacka? Dumbledore ne voli askabanske stražare, reče gospodin Wesley, kao ni ja. Ali kad imamo posla sa čarobnjakom kakav je Black, moramo da se udružimo sa onima koje bismo radije izbegli. Ako spasu Harrya, onda neću više reći ni reč protiv njih, zaključi gospodin Wesley zabrinuto. Kasno je, Molly, bolje da pođemo gore. Harry ču kako se stolice pomeraju. Što je tiše moguće, sjuri se niz hodnika šanku koji je bio van dometa sveposti. Vrata prostorije za goste se otvoriše i nekoliko sekundi kasnije bat koraka mu reče da se gospodin i gospođa Wesley penju u stepenice. Bočica tonika za pacove ležala ispod stola za kojim su ranije sedeli. Harry sačeka dok se vrata sobe gospodina i gospođe Wesley ne zatvoriše, a zatim požuri natrag sa bočicom. Fred i George su čučali na dnu stepeništa tresući se od smeha dok su slušali kako Percy pretura po njegovoj i Ronovoj sobi tražeći svoju značku. Mi smo je uzeli, šapnu Fred Harryu. Malo smo je ispravili. Na bedžu je sada pisalo glavonja dečaka. Harry se nasmeje na silu, pođe da odnese Ronu tonik za pacove, a onda se zatvori u sobi i leže na krevet. Dakle, Sirius Black njega traži. To sve objašnjava. Fudge je bio tako popusljiv prema njemu jer je osjetio olakšanje što ga je zatekao živog. Natarao je Harrya da mu obeća da će ostati u Diagonal Alley u kojoj je uvek gomila čarobnjaka koji mogu da ga drže na oku. A sada šalje dvoja kola iz ministarstva da ih prevezu na stanicu sutra da bi Wesleyvi mogli da paza na Harrya dok ne uđe u voz. Harry je ležao sluškujući prigušenu galamu na susednim vratima i pitao se zašto se ne osjeća previše uplašenim. Sirius Black je ubio 13 ljudi jednom kletvom. Gospodin i gospođa Wesley su očigledno mislili da bi Harrya uhvatila panika ako otkrije istinu. Ali Harry se slagao sa gospođom Wesley u tome da je najsigurnije mesto na zemlji ono gde se Ambus Dumbledore u tom trenutku zadesio. Zar nisu ljudi stalno govorili da je Dumbledore jedina osoba koja se Lord Voldemort oduvek plašio? Mora da se Black, Voldemorova desna ruka, podjednako plašio Dumbledora. A tu su zatim i askabanski stražari o kojima svi pričaju. Ljudi su se njih bez razloga plašili, ali ako su stacionirani oko škole, Blackove šanse da uđu u nju bile su tako reći nikakve. Sve u svemu, Harry je najviše brinulo to što su mu šanse da poseti Hogsmeade sada ravne nuli. Niko ne bi dozvolio Harryu da napusti sigurnost zamka dok god je Black na slobodi. Zapravo, Harry je podozrevao da će svaki njegov korak biti pažljivo praćen dok traje opasnost. Namršteno pogleda ka mračnom plafonu. Zar oni misle da on ne ume da pazi na sebe? Tri puta se spasao od Lorda Voldemora. Nije baš potpuno beskoristan. Neočekivano pred očima mu iskrsnu slika zveri u senci magnolijinog polumeseca. Šta da radite kad znate da dolazi najgore? Neću dozvoliti da budem ubijen, reče Harry glasno. To je pravi stav dušice, odgovori mu ogledalo pospanim tonom.